Ja ću odgledat sliku da pravim, znači znao kako znači ide taj radio, znači kako izgleda. Ovo mi je zakrivo, ovo ću da kasnije, to mi je tu. Samo ja to ne znači. Ja da smo ovdje pogreši, niš mi je. Sad ovdje doj, mi treba, treba mi ovdje još jedna ovdje, još jednoga dosi upravimo, i sad gore, pa ćemo za gore da stavimo, za gore. Uspeva sada, mada da, bit će to da situacija. Mada,
svako. Ipak ću ovako ja uvijek svi jedna kakiva, ali šta ne radim. Tako je kako. Monstroj. Da. Tako je. Ovako nekako. Sad šta tu dole dolazi? Znači od ovih nekih pločica sad ne znam da li će im biti dovoljno pločica za ovaj avion, ali ja ću se potrudit nekom bakstvo. Neko treba ovako nekako. Ovako nekako. Pa. Evo neko kako izgleda sad. Vidjet ćemo kada budem skopio cijel avion. Ovo ćemo kada si ovo nazvam za krivo. Krivo ovo krivo. Ovo će pa nam krivo ovo. Ovo je dobro idemo da se. Dobro idemo da se. Sam je ovdje treba. Kako to ide, znači, da, ovdje ide isto, isto mi treba, ali ovdje će mi ovako isto dodavimo, samo mi treba još jedna plava. Posle krila znači što znači što je ovdje. Znači što ovdje dolazimo u to. Ne možemo tako, čekaj. Ne možemo tako, to jest možemo. Možemo napraviti krila. Možemo tako. Malo to tako ide, naravno da ga uradimo. Thank you.
Evo ga. No tako je nekako to moglo nekako da se uradi. Pa ja sam iskreno zadovoljan kako mi je Gredosija ispala. Samo sekund. Evo ga. Ovaj bolje ne može ovo da se napravi jer nemam delova. Bolje ovo ne može da se napravi ova Gredosija. Bolje ova Gredosija ne može da se napravi. Jedva sam uradio kako treba. Mislim, jedva sam i ovo nekako skrpio da sam samo još ovdje sam zaboravio ove neke delove da stavim. E tako. Čusto je to sad. E sad, vidimo lampice da mu stavimo. Realno ne vidimo ovdje nikakve lampice, ali ne znam. Ovo je jedno nekako je mogla ta letića Gredosija. I evo ovaj avion sam upravo pravio. Ovaj avion. Baš taj sam upravo pravio. Taj kako se zove model, to je taj. Sam ga napravio. E sad, znači, to je taj avion. To je taj, sad ne znam kako se zove, nema imena. Zove taj avion. Dobro je to. Nemam majke, jedno da potrebim crvenu, ali neću. Okej, dobro je to, jedno ovdje mi je jedna greščica, ali kad nemam više ovih 2x4 ovih belih da stavim, neću ovo da je loša, ova loša je loše urađena, tako da, ništa, to bi bilo to i ništa, to bi bilo to i veliki pozdrav. Mene. Ma neću. Šta ću ja to tako za kraj nekako da uradim. Ma da dobro je ovako. Ovo je taj zadnji deo, mada neću stojati ovaj. Neću. Trebao je da bude još malo duži, ali nije trebalo da bude duži. Nije trebalo da bude duži uopšte. Nije trebalo da bude duži, jer prosto... Sad ću da vidim. Pa ne. Tačno je to uvijek koliki treba da bude. Tako da eto. Tako da, eto, inače imao sam planu već ovaj da radim pre neki dan, ali nisam našao delove odgovarajuće. I nisam imao vremena jer sam radio ovaj film. Sam radio, zaboravio sam, danas se trebalo da uradim film, to jest ovaj trailer za taj film, ali to ne mogu da stignem večeras. To jest možda i mogu to da stignem večeras, ali ove delove filma još neke da snimim ne mogu večeras da stignem. To je to, samo da rasklonim ovdje ovaj sto. To je to. Ništa, ovo jedno nekako je mogla ova leteća Gredosija ova da se napravi. Nadam se da ću uskoro naći negdje još neke Lego kockice pa ću praviti. Pa ću napraviti ta kriva da budu ova jednaka. Ali pošto nemam, tako da šta da radim. Inače, razmišljao sam da snimam u Night Visionu, ali nisam snimao u Night Visionu, jer prosto nisam snimao u Night Visionu. Ovo inače nije Antonovan 12, nego je ovaj neki, ne znam ja koji je ovaj model. Ako neko zna koji je ono model, neka napiše slobodno u komentar video snimka. Da, eto, ja sam završio ovaj avion, napravio sam ga kako sam mogao. I ništa, i to je bilo to i veliki pozdrav mene. Malo mi to da raskonim. E tako. Pa nije mi loše ispao.
Evo, ponovo radim Grčiću Grdosiju, tako da sad ćemo rep nekako malo da uradim. Malo da radimo rep. Kako ćemo rep da uradim. Ovako neko može da uradi, nemoj. Neći, ipak ću ovako neko da uradi. Ovako ću da uradi, ne. Pa, nije loše ispao. Mada, ali sam je produžio naprijed, tako da mi sad ne preteže, tako da. To je to, jeste da mi jedno krivo kraće, jedno duže, ali kad nemam više kockica da nego uradim kako treba. Možda mi je previše nabuđen ovaj rep, ali ja ću ipak ovako neko ostaviti. Dobar mi je ovaj, Da. Još malo možda krivo, ali mogu još malo da podesim nazad, ali ne treba. Onda neće biti ta veća Grdosija, tako da. Tako da to je bilo to i veki postav.